Da. Znači, mi smo sad bili u ovoj nekoj svađi, flexovanje klasično. Bili smo u ovoj nekoj post-raskinoj svađi, okej. Ti si bio u svađi sa mnom. Dobro, ali ti si mene isprovocirala da... Dobro, ja sam tebi isprovocirala, ti si uzvratio. Kvit. Dobro. Ja sam se izvinio, ja sam preterao sam malo, nisi zaslužila to. Dobro, Nije, hvala. Kako se zove? Ni ja nisam zaslužio da li posluš moje neprijatelje. Nisi, ja sam se izvinila. Respekt za nju, bla. Znaš šta sam teo da uradim, kada sam se baš iznervirao. Bio sam, sad ću i jebati sve po spisku. Teo sam da... Hteo sam da uzmem kola i da ih prodam i da doniram u humanitarne svrhe. I onda kažem, bolje nekome kome više treba nego njoj. Istina, ja potvrđujem. Shvatio sam da je to malo ekstremno i da sam malo poludeo previše. Pa malo si poludio kad ti toliko iznervirao jedan ripost. Tako da ga voziš u zdravlju i veselju, da se te služi lepo.